Речи Твоє, Господине, Дух Сої живот, Дух Сої живот. Из Евангелия по Ивану. Уно време рекоше ученици Исусу: Ево сад отворено збориш и никаквом се поредбом не служиш. Сада знамо да све знаш и не треба да те тко пита. Стога вјерујемо да си изишао од Бога. Одговори им Исус: Сада вјерујете. Ево долази час и веће дошао, распршит ћете се сваки на своју страну и мене оставити сама. Но ја нисам сам, јер Отац је са мном. То вам рекох да у мене мир имате. У свету имате муку, али храбри будите. Ја сам побиедио свет. Прошли пут смо слушали о томе како Исус говори својим ученицима да им више неће казивати у поредбама, него отворено. Ученици су стога одмах почели изјављивати своју вјеру у њега. Но Исус им јасно даје до знања како они још увјек немају ту и такву вјеру. Они говоре о сада, а он их упућује на час који тек треба доћи. То је Исусов час, час прославе Небескога Отца у ускрснућу Сина. Тек након ускрснућа ученици ће задобити вјеру у којој ће им се отворити очи за многа дјела која Исус учинио и за многе присподобе које је зборио. Ускрснуће је тај тренутак прославе и тренутак вјере. Знамо и сами, како нам то доноси евангелист, како је и сам Петар тврдио како га ништа неће моћи удаљити од Исуса, но он га је три пута затајио. Ипак је исповедио своју вјеру Исуса након његовог ускрснућа, kad na trostruki Isusov upit jasno odgovara kako ga ljubi. Uskrsnuće je ta snaga koja učenicima daje čvrstoću i postojanu vjeru u Isusa Krista. Nekada i nama Isusov govor može biti neshvatljiv ili zamućen, ali to sigurno nije zbog njegovih riječi, nego zbog našeg još uvijek nedoživljavanja tog časa uskrsnuća. Iako je to bilo u povijesnim okolnostima jako davno, u vjernikovom srcu ne odiše uvijek jasnoćom. Potrebno je uputiti se u hod s Isusom, svatko u svojem životu i u svojim prilikama. Poći za Isusom, poslušati njegov poziv i odazvati se. Slušati ga kako zbori, družiti se s njime. On je i dalje i uvijek prisutan u svojoj crkvi, po sakramentima koje joj je ostavio kao trajno rasvjetljenje i uvođenje u njegovo tajstvo. Zato crkva ne poziva bez razloga svoje vjernike na sakramentalni život. Ne zovu nas pastiri radi toga što je njima potrebna brojka kako bi se negdje i nekome pokazali. Ne zovu nas radi prihoda koji im možemo dati. Oni nas zovu jer znaju da je jedino u sakramentima moguće susresti Krista. Znaju da se jedino kroz sakramente može koračati s njime kroz život. Doći k njemu, slušati ga, čuti što govori, prepustiti mu se, vjerovati mu i pustiti da nas njegova milost obnavlja, hrani i jača. Taj čas njegova uskrsnuća i očeve proslave pokazuje svoju silu i snagu toliko često kroz svete sakramente. I tek po sakramentima današnji kršćanin može osjetiti i razumjeti taj čas. Čas koji je jednom promijenio plašljive učenike u čvrste svjedoke i još revnije navjestitelje. Čas koji je izmijenio lice čovječanstva. Jednom se dogodivši, zauvijek mijenja i naša lica i našu vjeru. Primajući sakramente, otvaramo se čvrstoj vjeri učenika. Učenika, a ne izdajica. Učenika koji su spremni za ljubav, spremni jer su u svome životu iskusili Isusov čas uskrsne proslave.